Да, мы будем ввели. Hvala što ste me pozvali. Da li znate neke kreativne ljude? Ima neko ko ne zna nikoga ko je kreativ. Recimo, dođete kući s poslom 3, ženskog ste pola uglavnom, izvinjavam se izuzetcima, ali te kas to je ženski posao. Dobro, Bože moj. U prvom delu ćemo pričati o kreativnosti uopšte. Dakle, kreativni bibliotekar. Najpre da odgovorim na pitanje šta znači ovo izvan kutije, otkud to u naslovu. Da li